Я чую провода, окремим круг. Благо мені, я коволим кобасице. Добро, что сам их добила. Точнее, добила сам одну велику кобасицу. Супер. А стачимо да видимо, что чу я добити. Йо, тела сам нечто укусно, а не гадну бубашвабу. Можда еш ни касно поново да окренем круг? Не, нечу дозволити. Да ли стварно желиш да едем ове бубашвабе? Смрде и пузе. Не, нечу. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme je za krug kazne. Ne, poješće ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Oh, napali su moju ruku. Ne, ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme je da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažim. Mislim da ću napraviti hot dog od pice. Sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je veliki lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to! Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe! Neću, vidi koliko ih ima! Očigledno žele da pojedu moju picu! Jo, stvarno ih ima puno! Sklonite se od mene! Dajte mi barem da probam picu! Ja, skoro mi ništa nisu ostavili! Pa, tako je čak izgodnije! Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, mila, sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prva da okrenem krug? Pitam se šta će dobiti u ovoj rundi. O ne. Samo ne crvi. Biće mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzim ih. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice, nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kako je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Ok, lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool. Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasniji puca. Šta se desilo? Gde sam? Ne vidim ništa, u pomoć. Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pica je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno.
Dobro, kiša je čak i prijetna. A koja je to kiša od kokošjih noga? Jau, u pomoć! Udavit ću se! Pomozite mi! Julie, izgledaš jako smešno. Okay. Da vidimo šta ću dobiti ovaj put. O, da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi, Mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo. Sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jao, tako su gadne, ljigave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jao, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijatno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih htjela. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu picu. Sad mi oči izlate iz usta. Julie, ti se kao i uvek lupiraš. Samo sam vrlo dobra raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš setiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna Mila, gadno mi čak i da gledam to. Naravno, ili su to hobotnice? Lepo mi se za jezik. To je odvratno. Julie, misliš da je to smiješno? Ne, to uopšte nije smiješno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se usuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smiješne. Džabe si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu picu u usta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla. Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, kaže. Pobedila sam. Dakle, ja ću prva da okrenem krug. O, da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš buba švabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrati krug u položaj u kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mokrog pira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne. Šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno. Nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno, osjećam miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu. Prvo ga moram očistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću s pomoć krompira preneti svoju emociju, radost. To jest, nacrtaću smajlić. To je mnogo bolja crca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom. Ne može ništa da bude bolje od mog crca. Da, da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas.
Sad moram ne samo pojesti picu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj. Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće u ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jo, imam pomfrit na licu. Super. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jestivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati manšmelu i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svideli. A sad ću probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno, treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj, uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako, gledaj, ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne, ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaje da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak.
Pitam se, hoće li se svidjeti devojčici? Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću. I ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodaću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Neverovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svideti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Neverovatna ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi i ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatruju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Eh, ja neću uspeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodaću Nutellu. O, da. Obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanao Nutellom da su kroasane izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče. Uspećeš drugi put. Kroasani su se ispekli. Došlo je vreme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalijem domaće skuvani krem. Dodaću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgledaju užasno. Ne bih trebala da ih proba. Kroasani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, neverovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mesto.
Izgleda da nas čeka čelenđ. Još i sa tortama. Okay. Ja ću da počnem. Jedva čekam da vidim kakav ukras za torta ću dobiti. Oho, ovaj krug se može beskrajno okretati. Ali niko mi ne zabranjuje da ga zaustavim. Da bi sve bilo fair, zatvorit ću oči. Šta? Wasabi? Ali mislila sam da ću dobiti nešto ukusno. Mija, sad možeš ti okrenuti krug. Nadam se da ću bar ja imati sreće. Šta je to? Ali ako je strelica između, onda neću dobiti ništa. Ogrešila sam, dobila sam sve. A najbolja stvar je da ću moći da ukrasim tortu i učiniti je još boljom. Obožavam Nutellu. Ali kako da je ravnomerno rasporedim po torti? Znam. Šta hoće? Treba potražiti pomoć od građevinskih instrumenata. Mislim da bi lopatica trebala pomoći. Jao, izgleda ukusno. Volela bih da probam takvu tortu. I to još nije sve. Sad treba uzeti valjak i razmazati čokoladu po torti. Sad će biti jako lepo. A sad mogu preći na čokoladice. Prvo treba skinuti omote. A sad mogu da krenem. Jao. Bitno je ne pogrešiti sa dimenzijama, zato prvo treba sve pažljivo izmeriti. To je to, sve savršeno odgovara. Sad mogu staviti sve čokoladice na tortu. Kejda, šta ti čekaš? Još nisi ni otvorila wasabi? Jao, ovo čak i miriše ljuto. Ali dokazat ću da sam hrabra. I da se uopšte ne bojim wasabija. Ostaje samo da namažem wasabi na tortu. Za to mi treba lopatica. Nadam se da Mija neće biti protiv. Opa, ovdje je čak i malo Nutelle ostalo. To je to. Naravno da neću prati lopaticu posle sebe. Vratit ću je Miji da bi dodala malo pikantnosti svojoj prelepoj torti. Čudno, zašto je čokolada zelena? Ovo više liči na wasabi. Kate, kako te nije sramota? Hej, kako se usuđuješ? A šta da si me pogodila u oko? U redu, dosta. Vreme da jedemo. Izgleda da je Kate potpuno poludela. Poželi mi sreću. Pa, jel ti ukusno? Vreme je da i ja probam svoju tortu. Osećam da će biti magična. O da, bila sam u pravu. Još nikad nisam jela tako ukusnu tortu. Ne mogu da se zaustavim. To je prava čokoladna bomba. Neko ima čokoladnu bombu. A kod mene je pravi požar. U redu, šta da se radi? O, bila sam u pravu. Sva gorim. U pomoć. Treba mi još. Marš! Zato što si uzela tuđe, čekate krug sa kaznama? Ne može biti ništa gore. O, ipak može. Mrzim jaja. Tako ti treba. Više nikad nećeš da kradeš tuđe. Mislim da ne moraš da stavljaš jaja u usta. Dovoljno će biti ako ti jaje završi na glavi. Jao, kakav užas. Sva sam mokra. Prokletstvo. Biće ukusno. Mija, zašto spavaš? Okreći krug. Jao, da. To, dobila sam lizalice. Na šta ću ja dobiti? Hrana za pse, ali ja nisam pas. Šta da se radi, morat ćeš to da pojedeš. A mene čeka gomila ukusnih bombona. Hey! What? Awesome!
Niko nikad nije probao pseću hranu. Možda je zapravo ukusna. Ja nikako ne mogu da otvorim. Aha, sve vreme je ovdje bila specijalna traka. Joj, muka mi je od jednog mirisa ove hrane. A meni se baš sviđaju moje bombone, tako su kisele i tako ukusne. Na slatkoj torti im je pravo mjesto, odlično će dopuniti njen ukus. Sjajno! Izgleda prelepo. Pa, bitno je da još bude ukusno. Hajde da probamo. Kako lepo pače. Kiselost se osjeća. Sviđa mi se. Kate, prestani da me gledaš. Bolje jedi svoju hranu. Ako budem sipala iz pakunja, bit će previše. Mislim da će ruke biti dovoljno. To je to. Ne, ne, sipaj sve. Okay. Što si tako zla? Eto, jesi zadovoljna? Sad to više nije torta, već posuda sa psećom hranom. Nadam se da neću povratiti. Uj, odvratno. Kako psi jedu ovo? Oho, zdravo dušo, stigao si baš na vreme. Pogledaj koliko hrane imam za tebe. Šta se dešava? Odakle ovdje pas? Ne podnosi mi, alergična sam. Marš, šibe? Stvarno si zla. U redu, ako pas to može jesti, onda mogu i ja. Ne, ne mogu. Šta kukaš? I moje bombone su kisele. Čak i previše. Da si vidjela svoje lice, šteta što mi je telefon daleko, slikala bih te. Znam, dok si se ti ukočila zbog svojeg bombona, mogu dati hranu onome za koga je napravljena. Dušo, prijatno. Opet je pas ovdje. Kate, opet si prekršila pravila i nisi pojela ono što si dobila. Vreme je za krug kazna. Možda ne. Moraš. U redu, znam da moram. O ne, to će mi uništiti make. Ali bit će jako zabavno. O ne, hitno moram da se umijem. Mislim da ti baš lepo stoji. Kakve lepe torte. Spremna sam da odaberem ukras za svoju. Wow, gumene crve. Super. Mila, vidi koliko ih ima. Sad je tvoj red da okreneš krug. Mislim da ću dobiti nešto ružno. Znala sam. Pravi crvi. Odvratno. Uj, kako su strašni. Ne mogu to staviti na svoju tortu. Nema šta da se radi. Telo ili ne, moraš. Zatvorit ću oči da ne vidim ovo. Mamice, kreću se. To je tako užasno. Zašto tako malo? Treba staviti još. Nisam mislila da si tako žestoka, Kate. Mislila sam da si moja prijateljica. Znam da to nije baš prijatno, ali ja nisam kriva za to. Takva su pravila. Ne želim to stavljati u usta. Crve će se pomerati. To sigurno neću preživjeti. Odvratno. Treba odmah da pojedem tortu bez svega. Uj, sve jedno je gadno. Torta je ubila ukus crva. O ne, izgleda da mi nešto puzi po licu. Ne. Opet crvi. Kako su mi dosadili? Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro je što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurno sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusniju. Vidi kako je divna. Izgleda zaista neverovatno. A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kate, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor.
Nema veze, naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani? Umem da napadam. Kakav udarac, dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Ja, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta to radiš, mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Ja, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. E, da vidim kako ćeš se snaći. Sigurna sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Šta još? Ti me nisi častila. Neću ni ja. Luda si. Za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti mojoj torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama. Tako je ukusnije. Tako mogu staviti više usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne, ne volim čili. Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. O ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Polit ću te vodom. Kako dobro. Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali, bodljekav je. Kako da ga jedem? Čekajte. Ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevara nije uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem krug. Osjećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka! Moj osjećaj me nije izneverio. Ja, koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih. Ne, ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se sudržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznajem da mi samo zavidiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake. Možda je bolje stati. Ovaj balon ne plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljika kaktus.
не могу да га једам. Смисли нешто, то је твој проблем. Имам један план. Покушат ћу да га остварим. Мислим да ове маказе неће помоћи. Треба ми нешто мање. Ови су такође превелике, али маникирне маказе су таман. Време је да ошишам свој кактус. Значи, то ти је био план. Генијално. Хвала. Надам се да ћу моћи да поједем торту са кактусом, а да се не повредим. Али зашто тако дуго? Спава ми се већ. Хеј, пробуди се! Шта то радиш? Волело ме! Хајде брже украшавај своју торту и једи већ. Знам, треба нарендати кактус, тако ће ми бити лакше да га користим као украс. Види какав раван слој. Одлично сам се снашла. Драго ми је због тебе. Време је да пробаш то. Па, кактус је мало горак, али све у свему није лоше. Одлично.